Mohamed Awal Issa, vi se došli ovde od tople Srbije do Trondheima. Kako je osjećate da niste više kod Crvene zvezde i delje? Malo teško, da ja ne igram više s Crvene zvezde. Sad ja sam ovde, dolazim da igramo kako ide. Ali sad vreme je dobro vreme. Navijači i klub ovde ima veliki nad s vama da možete da napraviš bolje igre za Rosenborgu. Šta je vaše najbolje mogućnosti, šta možete da radite sa Rosenborgu? Da, drugi klub je Rosenborg i isto drugi klub je Crvena zvezda. Ali navijači ovde nije kao Srbija, Delija, Crvena zvezda. Ali mislim, ja sam gleda jednu utakmicu ovde protiv neko ekipa za Iceland, ali dobro je navijač ovde, ali nije kao u Srbiji. Naravno, moramo dosta da učimo kako da navijemo i tako, ali da li ste čuli za Ultras Rosenborg? Da, ja sam čuo tako. Da, oni su najbolji navijači u Norveškoj. Možete da menjate žena, ali nikad fudbalski tim. Da, svaki navijač i u svaki grad tako i svaki ekipa tako. A tako, mi u Trondheimu, mi želimo vama dobrodošli u Trondheimu. I želimo da vi će biti novo Benz Kamensrud kao motor na midfield. Ali možete da imate više mogućnosti za ofensivni i da li možemo da očekamo gol od vama? Nije samo očekamo gola, može da mi, da i ako ima prostor da ide napred, da taj gol može da ide, ali svaki ekipa ima kao neki tradicionalni igra u svaki ekipa, ali mislim ovde nije kao Crvena zvezda, ali oni su ima neki different igrači, oni su igra. Šta mislite sa Rosenborgov stil? Da li imamo šanse u Evropi ove godine? Imamo šanse, mislim, svake godine ono su imamo pravo da igre. Ali sad ja sam došao i prvi utakmica ono su igrala 5-0, mislim, ono su imao pravo da ide. A sad igramo protiv tima iz Češka. To će biti teško ili? Da, ja sam igra za Slavija tamo u Češka. Tamo ekipa nije onako, ali oni su ima dobra ekipa tamo. Ali zajedno idemo napred i idemo samo dalje sa Rosenborg i Crvena zvezda i Partizan koji ima prave boje. Ali ne mogu da kažem tako. Ja nemoj ništa da kažem tako, ali sad... Nemoj da kažem ništa protiv Delije. Oni su super navijači. Da, oni su najbolji navijači kad ja sam bio tamo. Naravno, Delije, oni su sjajno, ali ja poštujem isti jug kod Partizana. Izvini Delije, ali to je činjenice. Isa, hvala vam puno zato što ste došli ovde u Trondheimu i mi ćemo da vama da volimo. Hvala puno.